Ljudi moji, danas ću saznati koja sam vrsta Roblox igrača. Ja takođe i vi možete da odgovarate na pitanja da i vi saznate koji ste tip. I na kraju kada vidim koja sam vrsta ja Roblox igrača, ja ću, ljudi moji, da pokušam da napravim avatar na osnovu tog odgovora. Prvo pitanje je koliko dugo si igrao Roblox? Znači, ovo sam pričao 100 puta, ljudi moji, ali znači odgovori su 1 mesec ili nekoliko nedelja, 3 do 6 meseci, 6 meseci 1 godinu ili 1 mesec 1 do 2 godine ili 3 pa nadalje godina. Vi znate da sam ja Roblox počeo da igram od 2014. Mada ja sam tu igrao Roblox i, znate, malo duže, 2012. i to, ali tada nisam imao profil. Moj prvi profil koji sam napravio je bio 2014. Tako da, ja ću reći da igram Roblox više od 3 godine, zato što je to, brate, istina. Koliko imaš limitiranih stvari? E, pa sad će biti čudno ako igram 3 godine Roblox, a nemam nijednu limitiranu stvar, kako je to moguće, ali iskreno, ja nijednu igricu ne igram zbog nekih limitiranih stvari, niti me to iskreno zanima, a iskreno, nijedna Roblox limitirana stvar mi se ne sviđa. U stvari, ne! Imam ja limitirane stvari, ali nemam na svom ovom profilu koji koristim, nego imam na nekom drugom, ali taj drugi više ne znam u lozinku, ali imam ja kao neke limitirane stvari iz igrica koje su bile kao u eventovima, ali pošto ne mogu to da prebacim, reći ćemo da nemam ni jednu, ali imam ja tu neke, imam kao neke kapice i tako to. Koje igrice uglavnom igraš? Ovako, znači Roblox High School, Life in Paradise, The Complex. Igram ono što je na front stranici, znači ono što je najpopularnije u prevodu. Uglavnom gledam šta moji prijatelji igraju pa ulazim u te igrice. Ili uglavnom ne igram igrice, ali kada bih morao da biram, onda bi to bila neka trade hangout igrica ili nešto dobro. Ljudi moji, ovde nema baš opcije ono što ja igram. Ja, ljudi moji, imam ono kao određeni tip igrice koje igram, ali hajde reći ćemo ono što je na front stranici, zato što igrice koje ja igram su na front stranici, tako da, eto. Koliko imaš prijatelja u Robloxu? U, ljudi moji, ja mislim da imam 109 prijatelja, tako da reći ćemo od 100 do 150, tako da, u sredini si dela kviza. Kako se osjećaš? Kako se osjećam? Pa osjećam se... Pa nikako, dosadno je, ali okej, okay. Kako se osjećam, otko znam kako se osjećam, bože mi sačuvaj. Hajde da počnemo sa roleplayom. Ja sam obožavao da igram roleplay, ljudi moji, bukvalno, joj. Ajde vidim, ovako. Pari, jedna od mojih omiljenih igrica kad sam bio klinac bila je Raw Citizens, a to je bila kao roleplay igrica, gde vi kao imate kuć, imate decu, ovo, ona baš je bila slatka igrica. Ovako, znači, roleplay kaže, ti si u centru za usvajanje i video si malu devojčicu sa gospodinom Chuckles, a ti vidiš da se devojčica zove Lizzie i da je jako tužna. Takođe gledaš i drugu decu, ali takođe vidiš da ljudi usvajaju njih, ali samo ne Lizzie. Dolaziš blizu Lizzie, uzimaš duboki dah i govoriš... Hej! I onda nastavljamo rečenicu, da li mogu da te usvojim, kako da te usvojim, da li mi trebaju Robuxi, ti izgledaš kao da ti trebaju roditelji, evo, ja ću te usvojiti i nadam se da će ti biti bolje. Kao, sklanjam se od nje i govorim 1, 2, 3 za hot devojku ili dečka, ili ću joj reći, ajde bre, idi pronađi roditelje, zato što te ja sigurno neću usvojiti. I onda Lizzie plače! Znači, iskreno, u ovim situacijama, mislim, ja iskreno ne bi usvojio baš nešto decu, nikada nisam usvojao decu, ja sam uglavnom bio kao dete, ali ja sam bio kao dete, ne koje traži roditelje, nego koje je kao bilo, znate ono, kao prerušim se u dete i kao kupujem sam sebi kući, znate ono, kao radim, kao ja sam ono, dete koje radi sve samo, tako da, ali ajde, reći ćemo u ovoj situaciji, reći ćemo da će joj pitati da...
da je usvojim. Eto, to, ja ću je usvojiti, što da ne, nebitno je. Igraš mrder igricu i izgleda kao da si ti ubica. Ali takođe vidiš da su neki novi, da su neki novi ljudi u serveru. Aha, kao da su nubara, kao nula rank, da nisu pobedili ni jednom i da su izgubili 78 puta. I takođe si video da su počeli da plaču i odlučio si da. A, jadna, nubara plače zato što nije pobedio ni jednom, nego izgubio 78 puta. A, ok, ovako, reći ću mu, zdravo, želiš li da budemo prijatelji, ja ti mogu pomoći zato što ja imam Robloxe i mogu ti dati nekoliko. Ćao, ti si tako sladak ili slatka, hajde da budemo u vezi. Ćemo ovo prvo, kao zdravo, ja ti mogu pomoći, ali mislim da nisu uopšte potrebni tu Robloxi, ali ajde, kad se već pominju Robloxi, ajde, znači, zdravo, pomoći ću ti, daću ti Robloxe, ali znači, u Roblox igrici ti ne trebaju Robloxi da bi ti kao uživao, mislim, u nekima ti treba, ali uglavnom u većini ti ne treba da bi ti uživao, samo trebaš da budeš onako kao fokusiran i to je to. Igraš igrice sa nekoliko tvojih prijatelja i bukvalno uživate, ali onda se priključio haker i koristio je svoje hakerske moći da uništi igricu koju vi igrate. Ti si odlučio da kažeš, hej, prestani odmah, oh my god, ti si tako sladak ili slatka, hajde da budemo u vezi. Kiku ih, banu ih iz svog servera i ponovo restartuj mapu. Ovako, pa uglavnom, znači ja sam kao u svom privatnom serveru, tako da ne znam kako je haker ušao. Ali uglavnom, kada bi se to desilo, ja bi naravno izbacio hakera i banovao ga iz svoje igrice da više ne ulazi, zato što ko voli hakere, realno niko. A ne znam iskreno ko bi pitao hakera kao, hej, ti si haker, hoćeš da budemo u vezi? Mislim, ne znam ko bi to pitao, ali okej. Okay. I posljednje pitanje je, da li si uživao u ovom kvizu? Uživao sam, ali bi možda mogao da dodaš još nekoliko pitanja, zato što nije bilo baš nešto mnogo pitanja u vezi Robloxa, dva pitanja su bilo ono kao obična glupava pitanja. Tako da, ajde, kviz je bio okej, ali dodaj još više pitanja, eto, to je to. Ajde vidimo, koji sam ja Roblox igrač? Normalni Roblox igrač. Okej, okay. Znači ovako kažu, okej, okay, ti nisi noob, nisi online dater, a nisi ni pro, ti ćeš meni da kažeš da ja nisam pro. Ti znaš mnoge stvari u Robloxu, kao na primjer novac, tradeovanje i tako to, međutim ti ne znaš ono što znaju pro igrači, ali ne možemo da te nazovemo nuborom, niti online daterom, niti nešto slično. Imaš nekoliko prijatelja i uglavnom si aktivan. Dobar posao što si ostao normalan. Hvala, jesam normalan. Kakav fake quiz, ljudi moji. I uglavnom, znači oni su meni izbacili da ovako izgleda normalan igrač. Ako ovako izgleda normalan igrač, ja sam majka Tereza koja imam 5 dece i 6 mi je na putu, iskreno. Ja ću sada pokušati da iskopiram ovaj avatar. Već se ježim. Ok, ljudi moji, ja trenutno imam 1479 Robuxa u svojoj grupi. Ja ću sada, kako bi napravio svog avatara, morati da uzmem malo Robuxa i uzet ću eto 300 Robuxa. Mislim da je to sasvim dovoljno da napravim svog avatara. I ovo je moj trenutni Roblox avatar, kako vam se sviđa. Evo ga, ljudi moji. I sada, prvo što moramo da odemo jeste da uradimo ovako, znači, Galaxy. Prvo ćemo da uzmemo Galaxy majicu. Ja kad sam, ljudi moji, igrao Roblox 2014. Najpopularnije su bile te kao Galaxy majice. Svi su imali Galaxy majice. Može ova, šta mislite? Može. Sada mi za kapu treba paper hat. Ovo mi, ljudi moji, treba. Ovo, ljudi moji, ova kapa je također bila jako popularna. Znači, sada mi trebaju naočare. Naočare su također bile jako, jako popularne. Sada, to su ove naočare, ove kao ove nerd glasses. To, dobro, i sad mi treba kao neka faca, ne znam kako opet da nađem ovu. Oh my god, gde je ta faca? Ja mislim da je možda ova faca skeptik, možda, verovatno je ova, nemam pojma, uzet ćemo tu facu. I sada ćemo da napravimo avatar, ljudi moji, po
stilu kao da je 2014. Tako da sada ja samo moram da nađem pantalone koje imaju kao neku čipku, neku nešto tako, ali ne znam, ja to nemam, ljudi moji. Dobro, uglavnom posjećemo što se tiče toga. Ajde da stavimo ovu papirnu kapu, ove naočare, faca, ova kosa, ovo lice. Oh my god, stvarno izgledam kao lik iz 2014. godine. Jo, Bože me sačuvaj. Pogledajte, stvarno, stvarno imam osjećaj kao da je 2014. Bukvalno pogledajte. Oh my god. Eto, pišite mi u komentarima kako vam se sviđa moj novi avatar. Da li vam je cool, kako bi ga ocenili? I ono što je najbitnije, da li meni, po vašem mišljenju, ovaj avatar pristaje? To je bilo to, ljudi moji, za ovaj video. Mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Pa pa!